Ja sam Biljana Bobić-Subin, dolazim ispred kompanije Heineken. Želim da se zahvalim na pozivu, zaista mi je drago i veliko zadovoljstvo biti ovde. Mnogo je ovde nas i svi radimo mnoge stvari, zato ću samo kratko spomenuti da u Heinekenu program održivosti, odnosno strategije održivosti, se zove Brewing a Better World ili Stvaramo bolji svet i obuhvata takođe sve segmente poslovanja kroz, na primer, pored ušteda u potrošnji vode, redukcije energije ili CO2, takođe obuhvata i našu prodaju, odnosno frižidere koje stavljamo na tržište, koji su svi uvek zeleni i moraju da poštuju 4 određena parametra na globalnom nivou, tako da i ovde u Srbiji već godinama unazad svaki frižider koji je postavljen je ekološki i zeleni frižider, a s obzirom da znate da pivo čini voda i 90% piva i više je voda, ona nam je veoma bitan resurs i veoma vodimo računa o tome da voda koju ispuštamo van naših proizvodnih postrojenja bude čista i da je tako vratimo u prirodu. Voda se koristi ne samo u procesu proizvodnje samog pića, već je koristimo i za pranje boca, mašina i slično. I zbog toga radimo i postoji u našim proizvodnim pogonima, postoji postrojenje za preradu otpadnih voda, tako da voda koju u stvari ponovo vraćamo u prirodu, jeste apsolutno čista i ne zagađuje. Jedno postrojenje već postoji od samog početka kompanije i njenog poslovanja, drugo je sada u povoju i trenutno se radi na njemu i očekuje se da otprilike za nekih godinu do dve treba da bude gotovo. S druge strane, jako smo ponosni da smo imali priliku, naša kompanija Heineken u Srbiji je prošle godine u okviru Heinekena na globalnom nivou učestvovao u pilot projektu koji je od ove godine obavezan i za sve ostale Heineken kompanije, a koji se zove Zero Waste to Landfill, odnosno bez otpada ka deponijama. Ideja je da u stvari delujemo proaktivno i da sve gubitke koje imamo prvo svedemo na najmanju moguću meru, a zatim da ponovnom upotrebom, reciklažom ili korišćenjem sve ono što predstavlja otpad ponovo i koristimo. Dakle, staklo za staklene boce, kvasac za hranu za životinje ili ribu, zatim etikete koje se odvajaju za toalet papir i slično. Ideja je, dakle, ceo zaokružen proces uz, naravno, saradnju sa kolektorima, uz saradnju sa lokalnom zajednicom pre svega i smatramo da na ovaj način možemo mnogo da doprinesemo kako lokalnoj zajednici, tako i lokalnoj ekonomiji, a opet s druge strane dugoročno ostvarujemo upravo tim smanjenjem gubitaka i ponovnom upotrebom ostvarujemo i veće uštede. Tako da, eto, to je neki projekat koji je trenutno u toku. U okviru Heinekena sve operativne kompanije to treba da urade do 2020. godine. Ono što je naš cilj u Srbiji jeste da početkom 2018. ovo bude implementirano kako u pivari u Novom Sadu, tako i u pivari u Zaječaru. Za sada sve to ide sjajno. Nadamo se da će se i nastaviti. Hoćemo odmah da kažemo koju reč odgovornoj konzumaciji. U principu, veoma nam je bitno da dugoročno poslujemo. Heineken je firma koja postoji 150 godina, 150 i koju godinu. E sada, vi ste spomenuli ostvarivanje komercijalnog rasta i to je bio moment kada su me kolege iz prodaje i marketinga, kada sam pričala o odgovornoj konzumaciji, kada su mi rekli, ma daj, trebaju nam volumeni, treba nam market share, kako sada da mi vodimo računa o odgovornoj konzumaciji.
Upravo da bismo ostvarili održiv komercijalni rast, moramo da pričamo o odgovornoj konzumaciji, jer jednokratni profit ili volumeni koje možemo da ostvarimo sada, u ove godine ili u sledećih 5 godina, mogu da dovedu do toga da jednostavno za 10, 15 ili 20 godina pivo više ne bude niti dostupno, niti ga ima, a samim tim i naši zaposleni, naši potrošači imaju, da kažem, mnogo više negativnih posledica. Zato pričamo o odgovornoj konzumaciji i ono što je bila naša ideja u Srbiji kada smo radili analize i posmatrali tržište, bilo je kako da objasnimo ljudima da odgovorna konzumacija nije jedna flaša piva, možete vi popiti i dve i tri u zavisnosti koliko vam prija, možda i malo više. Ukoliko posetite muzički festival ili neku žurku, popit ćete sigurno više. Odgovorna konzumacija je da pijete na mestu koje je adekvatno, u svojim granicama, da budete svesni svojih postupaka i da nikada ne sednete za vozilo posle toga. Tako da je iz toga nastala i akcija Društvo ko vozi kući, gde smo zajedno sa Agencijom za bezbednost saobraćaja i gradskim saobraćajnim preduzećima organizovali i dali propoziciju, odnosno besplatan i bezbedan prevoz kući svim posetiocima 3 najveća festivala od prošle godine, već 4 godine za vreme trajanja Beer Festa, a od prošle godine i za Exit i za La Fest. Organizovali smo gradski i međugradski prevoz, a sve sa ciljem da shvatamo da su festivali, želimo da pijete pivo, ali svakako želimo i da posle toga bezbedno stignete kuće.